steam spa. Imamo problem. Djakovic hoće da odustane. Kaže da ne može i mislim da je samo kriza. Ja mu ne dam. Ne može da odustane. Kaže ne može uzbrdo, ali izgleda dobro. E, ajde, ajde. Čekaju te ovi. Šta? Neću ja više. Hoćeš, hoćeš, ajde. Supa, ideš dalje, imaš vremena. Ajde, ajde, supa, idemo dalje. Samo kriza, bit će ti krivo. Ma nije kriza, boli. Jeste, jeste, ajde. Ma, pa ne može biti kriza tri dana. Morao sam ta brda da radim na dosta velikom pulsu. To je automatski mi trošilo, tražilo mi je dosta da uzimam šećere i ugljene hidrate i nakon dan i nešto više nisam mogao energetski da se napunim da bi mogao da idem po brdu. Ostatak ekipe je uvek na brdu odlazio ispred mene bar sat vremena. Ja sam pokušao da istižem niz brdo, što je na duže vreme koštalo me bola u kolenima i još većim istrpljenosti kvadricepsa i samo sam izračunao da ne mogu da na taj način završim trku i to je bilo to. Znam da ne bi odustao bez veze. Mislim da je ono poprilično uništenje čim ne može da ide nizbrdo. A ovde, mislim, i da mi ne možemo nizbrdo, ja bi odustao sa njih dvojicom, ali pošto nam za sad ide dobro nizbrdo, mislim da realno na nizbrdo možemo da dobijemo to što izgubimo uzbrdo, jer smo i mi uzbrdo, što on kaže, obilaze nas babe kineskinje. Tebra, ja mislim da li mi je žao, nije mi žao, no rekao sam ti malo pre. Zašto smo da se družimo? Sad je postalo trčanje malo onako popularno, ljudi to rade da bi se slikali, da bi reklamirali sebe, da ne znam, ja sad odem negde u planinu ili negde i vidim ljude koji nose te ultra trkač majice, a ne znam uopšte da li oni osjećaju tu neku pripadnost kao što sam je ja osjećao ili to rade samo zato što je to popularno u tom trenutku. On nešto radi i ćuti. I to opet nije neki razlog da ta ideja bude manje bitna ili više bitna. Oni samo treba da nekako znaju da ta majica nije reklama, da je to nešto što treba da teže tome da oni se osjećaju isto kao ja, tako da je to nešto što ih treba da ih tera gore, da budu bolji, da se trude,